Tradicionalna izložba u znak sećanja na nekadašnjeg učenika Miloša Simića otvorena je u galeriji Šabačke škole primjenjenih umetnosti. Na svojevrstan umetnički način učenici prvog i drugog razreda ponovo su vaskrsli sećanja na talentovanog i nadasve kreativnog Miloša Simića. Veoma mi je velika čast što sam osvojio nagradu Miloš Simić. Nažalost, nisam ga lično upoznao, ali nastavnici su nam, to je profesori su nam pričali o njemu koliko je bio veliki čovjek, vredan, talentovan, dobar. Dok sam radio, bio sam fasciniran koliko on bio opčinjen bogomoljkama. Zaista je teško raditi jer zahtevaju rad i koncentraciju, a dosta su mi pomogla njegova istraživanja koja se i danas čuvaju u školi. Konstrukciju sam uradio od žice, a materijal je bela jestiva masa koja nije večna. Nju sam izabrao zato što hoću da gledam kako se ona, kao i sva živa bića, kako će vremenom da se suši, da se kruni, da se raspada. Podrška i posticaj u vidu nagrade koja je ponela Miloševo ime i ovoga puta stigli su od njegovih roditelja. Cilj je da cele se priče i zadalje je da deca nađu sebe u tome i da što više učestvuju samim tim, pogotovo u ovo vreme doba koronavirusa, gde je pored interneta ovo jedan od načina da se iskažu, pokažu i prikažu u svakom smislu te reči. Naravno, kao roditelji i kao roditelj deteta koji je u tome našao svrhu svoju i življenje postojanja, potpuno podržavamo i podržat ćemo i dalje. Stvarno sam presrećna da su deca toliko motivisana, s tako divnim rečima, iako nisu upoznali Miloša, on će da živi dok je ova nagrada i dok su ova divna deca ovde sa nama i u budućnosti. Nezaboravni umetnički duh kroz izložene radove ponovo je oživeo u galeriji škole primenjenih umetnosti. Ovo je zapravo jedan divan omaž i Milošu, koji je poseban i jedinstven dečak, i naravno svim mladim ljudima koji su drugačiji i koji svet posmatraju na drugačiji način i proučavaju ga, pa tako kao što je Miloš proučavao svet insekata, bogomoljki. Bogomoljka je bila inspiracija za ovogodišnju izložbu. Neizbrisivi Milošev umetnički trag sažet kroz izložbu Bogomoljka novih naraštaja škole primenjenih umetnosti svojevrsna je molitva za mladog umetnika i još većeg čoveka.